tako, ozadinke tako. Tako, da zadržite, tako. Gospodine Tomasija, nema glava. Se move. Imamo posla. Čekaj, samo malo da mi nešto kažemo. Seka, molim vas, neću vam ništa smiriti. Čekajte samo! Hijo, hi, Hanne, hijo, vuš! Gospodine Tomasija. Čekaj, nisam te nikad vidjela da nosiš taj kaput. Znači da nije završenje, je tako? Skidaš kaput i čaka, zbog čega? Jedne noći, dok sjedio sam sam, odlučio sam da napravim novu porodičnu fotografiju.